izjavio si za neki list, ako si izjavio, dobro, da si svestan da te Ana varala tokom braka. Nikada to nisam izjavio. Ne znam odakle to izašlo kao da ona mene varala, da se ja to rekao. Vidi, jednostavno, šta se dešavalo u našem braku, u našoj vezi, šta god već, to je nešto naše. Iz mojih usta nikad nije izašlo da sam ja rekao ona je mene varala. To je majka moga deteta, znači moje Lorene, moje čerkice. Nikad ništa ružno ne bi rekao o njoj. Ne znam odakle to u žutoj štampi uopšte, ali nebitno. Šta je bilo, bilo je, to je prošlost, imamo budućnost, naravno. Ja sam srećan s mojom Marinom, imamo zlatno dete, imamo sina Alekseja. Ana je, koliko čujem, trudna sa Danielom i čestitam joj na tome i čestitao sam joj. Hvala Bogu i treba, naravno, zato što zaslužuju, treba da imaju dete. Ja nikad ne volim da ulazim u detalje šta je ko radio u vezi, u braku, nebitno. To su neke stvari koje ostaju između nas. Niko nije svetinja, niko nije svetac, niko nije savršen, naravno, ali to je nešto naše. Dok smo živjeli, živjeli, dok je bilo lepo, bilo je lepo. Kad više nije išlo, nije išlo. Završili smo kao ljudi i to je to. Hvala Bogu, ona je srećna sa njenim dečkom, budućim mužem. Ja srećan sa mojom budućim ženom. Svima lepo. Dok ide, ide. To što sad piše, alimentacija nije plaćena, ona će da me tuži, ja rekao ona me varala. To je sve rekla kazala. Jednostavno, to mene ne zanima. Bitno je da mi znamo što je prava istina i šta je zapravo tačno, a to što pišu, što se priča, to je druga stvar. Uvek će da se piše, uvek će da se piše ono što od muve naprave slona, što je najnormalnije. Mislim, ja ovo kažem sad prvi put javno ovako. Ne znam zašto ljudi traže da naprave svađu između nas. Ima svoje, imam svoje. I doviđenja, prijatelji.